Smešan pes! Da popričam sa tvojim tatom. Smeš! Smešan pes! Nisam znala da si ti tako građan, ti si zgodan, dečko. Baš si zgodan. Hvala, malo još moram da poradim na ovo salo. Ali super, baš, bravo, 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 toliko si zgodan. Pa hvala, Jana, i vi ste izuzetno zgodni, moram reći. Da, bravo, toliko si, neverovatan si. Dobro, pa smešan pes? To ne upada u tu kategoriju smešan. Hej, to! To je prosto... Čekaj, moram sad da slučaj, ne mogu baš ovako da sedim na live-u, a? Da, ali si baš zgodan, bravo, bravo, vidi se baš da vodiš računa o sebi i da... Okej, čekaj, idemo se slučaj, ljudi, idemo sada na novi segment, a to je još jedan poklon za Jelenu. Jelena, nadam se će ovaj sledeći poklon da ti se svidi. Ne, prvi je bio sasvim dovoljan, nema potrebe. Daj drugi poklon, Da mi daš... Nemo, stani, čekaj, stani. Samo da ti kažem. Čekaj da što odluči, reci. Samo malo. Nema potrebe da mi daš poklon. Model prič. Ne, baš si zgodan i neverovatno. Inače, kada sam ušla, inače...